Dragi cvetni entuzijasti, dobrodošli u 88. epizodu emisije Cvetni kutak. U ovo nedeljnom izdanju od Dejana ćete dobiti smernice za gajanje ukrasnog luka, dok će vam Vesna Petrović objasniti šta je sve potrebno kako bi fizokarpus krasio vaš vrt. Nastavljamo druženje sa Laslom Tertelijem i otkrivamo vam šta se sve još gaji u njegovom rasadniku u Temerinu. A upoznaćete i Miru Dražović, čiji vrt oko njene kuće u Jajincima važi za najlepši u Srbiji. Vama ostaje da ostanete sa nama i narednih 30 minuta i uverite se da li je to tačno. Pretpostavljam da znate šta je ovo. Ovo je ukrasni luk, ali neobičan. Ovo je giganteum. On potiče iz centralne Azije i raste u visinu do metar i impozantna i spektakularna. Pogledajte ovo, spektakl. Milion malih cvetića. Cvetna drška je na nekih metar i deset, a ova cvetna glava je i 25 cm prešnika. Koliki je luk dole, tolika mora da bude i glavica luka. Ovo je beli koji je već precvetao i njegov luk je manji. Bez problema u našim krajima prezimljava, znači podnosi minus, dobro. Možda prve godine, kad je neki mladi rasa, treba ga prekriti slamom. Ali bez problema podnosi nisku temperaturu. Voli zemlju koja ima krešnjaka, a protivnik je vode, znači više voli sušu nego puno vode, kao i svaki luk. E sada, po pitanju zemlje nije izbirljiv, ali ne odgovaraju teška, tvrda tla. Znači, neka bude dobro i ocenito zemljište. Ima puno varijeteta. Evo, na primjer, ovo je divlji luk, koga sam nabrao u Vojvodini, na nekim padinama, na pećinim salašima, što kaže Đorđe Čvarko. On raste nekih pola metra, a onda imamo i onu veliku persijsku zvezdu, koja je baš drugačija nego srebrnasto plava i ona je niska, oko 70 cm. Ali morate priznati da je ovo fenomenalno. Najbolje ide uz lavandu koja isto plave boje. I najbitnije je za taj luk gigantski. Pogledajte, listovi su veoma veliki i njih ne dirate. Kada cvet precveta, on traje dosta dugo, čak i po mesec dana. Evo ovo je beli koji je precvetao. Pogledajte, to je kao neka korpica i kad se osuši, može traji po godinu dana. Kako se razmnožava? Evo i semenkice koje samo treba da pustite da sazru. I lako se razmnožavaju, ali za cvet čekate 2 do 3 godine. Tako da je najbolje luk posaditi na jesen, a na proleće dobijete ovu spektakularnu biljku. Skroman i intenzivno obojen žbun, pogodan za velike kontraste, fizokarpus bi mogao da bude dobar izbor za ulepšavanje vrtova. Posebno jer od njega može da se formira živa ograda, bez problema uspeva ispod visokog drveća, a može jednostavno da se posadi i kao cvetajući žbun na sredini travnjaka. Fizokarpus ili u narodu poznati kao red baron, crvenolisni fizokarpus, on je jedan grm, cvetni grm, koji lepo raste, lepo se ponaša. Šta krasi fizokarpus? Pa krase ga, pod broj 1, krase ga njegovi listovi sa 3 režnja, koji su krupni listovi. U proleće ovi listovi imaju crvenkasto do bronzane boje, a kasnije dobijaju tamno bordo boju. Šta još krasi fizokarpus i zbog čega treba da se odlučimo prilikom sadnje, odnosno da ga uzmemo za uži izbor prilikom sadnje? Njega krase cvetovi koji su rozikasto bele boje, koji su grupisani
grupisani u jednoj cvasti. Iz tih cvetova se kasnije tokom vegetacije javljaju karmin crvene bobice koje ostaju duboko u jesen na njegovim granama. Što se tiče fizokarpusa, on je jednostavan za gajenje, podnosi apsolutno svakakvo zemljište, od neutralnog, alkalnog do kiselog zemljišta. Poziciju podnosi i sunčanu, i polusenovitu, i senku čak podnosi. S tim, ako se odlučimo da ga sadimo u polusenci i u senci, moramo znati da ovaj kolorit neće biti tako izražajan. Jednostavno će biti malo zelenkastiji listovi nego ako je na suncu. Što se tiče cvetanja cveta, od maja do juna meseca. Trpi orezivanje, trpi aerozagađenja. Jedino što je zahtevan je po pitanju vlage. Ne smemo ga ostaviti bez vode. Znači, fizokarpus je jedan lep cvetni žbun. Inače, orezivanje ne mora da ga orezujemo, ali ako se odlučimo za orezivanje, samim ti ćemo poboljšati njegov izgled, popuniti njegov izgled, podmladit ćemo biljku, a to ćemo uraditi kao i kod većine žbunova posle precvetavanja. Znači, ili ga šišamo ili orezujemo, već kako kome se sviđa, na 1/3 njegovih grana posle cvetanja. Fizokarpus može da se gaji u saksiji, može da se gaji, preporučuje se za sadnju u malim i u srednjim vrtovima, a preporuka je da njega kombinujemo sa drugim žbunovima kao što su četinarski žbunovi, drugi lišćari, da bi se dobio pun kolorit boja. On nije uopšte zahtevan i svakako se preporučuje prilikom sadnje. On može dobro da izgleda i na velikim zelenim površinama kada se sadi u grupi. A kao što sam rekla, trpi orezivanje, samim tim sve što trpi orezivanje može da se formira živa ograda od svih biljaka koje trpe orezivanje. Fizokarpus možemo kombinovati i sa drugim grmovima cvetnicama, kao što je vajgela, kao što je deucija. Sve ti grmovi koji rastu poprilično jednako, a imaju različite boje i različito cvetaju. Znači, preporuka za sadnju fizokarpusa jeste zato što ima neverovatan intenzitet boja lista i krasi ga cvet. Prihranjivati ga naravno treba kao i sve žbunove. Najbolje bi bilo na početku vegetacije sa kompletnim đubrivima. Cvetni prijatelji, znate da je Beograd prelep, a ja se nalazim u jednom prigradskom naselju koje se zove Jajinci. Ovde je sam po sebi lep kraj, čist vazduh, mir i tišina. Međutim, i na ovakvom mestu postoji možda najlepša bašta u Beogradu za mene. Miro, poštovanje. Dobrodošli. Jako ste me uvredili. Ovo nije najlepša bašta u Beogradu. Nego? Zvanično i u Srbiji, a ne zvanično, možda bi to bila svetska bašta. Sorry. Izvinjavam se. Ja stvarno ne volim tako da dajem ocenje, pogotovo vi mene ne kritikujete. Izvinjavam se, znači najlepša bašta u Srbiji, po njenom mišljenju. A ja ću ne po mom mišljenju. Zvanično, nema tu moje mišljenje. Aha. Moje mišljenje je da je svetska. I ja za moje mišljenje. Ja se šalim se s vama. Ja se šalim. Hoću da pokažem ovo našim gledalcima. Ovo je sam ulazak u vašu kuću. Evo, iza vas su dve poznate biljke, pa se je čak i ruža puzavica tu našla. Ovo su, pogledajte ovo lepoto od stabla. Ovo je indijski orgovan lagerstremija, stara nekih koliko godina? Stara nekih 20 godina. Fenomenalno, to se vidi i po ovim ovako. Ona lepo, i lepo stablo ima. Sva ta kombinacija, ova tu gore, dole, početak perfektan, obećava. Idemo mi dole, ne gubimo vreme, da pokažete vi kakve ovde lepote se skrivaju. Miro, ovo je gore ograda, ulazni deo, jedna od ogradi. Ovo je deo divan, zato što ima te ruže. To su ruže koje se zovu polegnuše,
Ali pošto se nalaze na ovim jelkama, onda su one otišle gore u visinu i zato lepo izgledaju. Dole su hibiskusi, božuri. Božuri, da bome, da bome. Lepo, lepo, i ovdje su hibiskusi. Hibiskuse, hoću da napravim jednu veliku šumu, zaista oni su sveže posađeni. Svaka čast na idejama, na idejama. Kako prolazimo, bilazimo baš tu, ali borit ću se sam. Znači, najbolje u Beogradu, ali da vidimo da li u Srbiji. Da. Hoćemo dole. Ovaj, ovdje ima jedna velika vrba koju sam stavila da malo zaklonim. Kovrđava. Kovrđava, da. Kad smo se ovdje doselili, mi smo zatekli jedno 30-ak borova koji su bili stari već 50 godina. Mm. Smo neke sklonili jer su bili blizu kuće. Da. Ali je ostalo 30 borova koji su božanstveni, koji meni prave haos i zimi i leti. Ne mogu da očistim srednje. Imate bar kiselu zemlju, tako da nema problema. Pa dobro, dakle, kisela zemlja. Ne samo kisela zemlja, nego je bor lekovit. Da, jedu se mladi izbojci. Jedete mladi izbojci. Jedu se i mladi izbojci, pravi se. Puni su vitamina, ma ne, nego uopšte, i džem. Zašto ljudi kad imaju asmu idu na Zlatibor? Da. Ili na Borovišu. Miro, ovaj božanstveni keder? Lep je, keder je božanstven. Star je isto jedno 20 godina. Mi smo ga sadili. A ovaj mali rujić? Ruj je bio mali kad je došao, sad je divno porastao. Dobro, a ove dve? Pančićeve omorike su lepotice. Božanstvene. Podsećaju me na moj kraj, na Kopaonik. Ja sam iz nekog sela pod Kopaoničkom. I ovdje ima još jedan... Lovor višnje ovdje iza, vidim lepo se, da se ogradili, a gore borovi, znači stvarno ste baš... Nekad sam mislila da se iseču borovi, ali to nije moguće, pa smo posadili na prunu slavu. Lovor višnje. Lovor višnje. Ajde sad ponovo na latinskom, šta je ovo, a šta je ovo? Ovo je jedna magnolija zvezdasta. Zvezdasta velika. Evo, samo da pokažem gledalcima. Da, i to sam dobila. Odlično. Šta ovdje što? Mislim, nekoliko, možda 2-3 godine postoji... Bambus je invazivna vrsta, to znate. Da. Ako ne krenete ga obilaziti, on mislim, ode. Strašno. Ode svuda. Ali nije baš toliko invazivno, znači mora se radi. Baš toliko da beži ne može, nije onda skače. Pa beži baš. Ašop, ne može ašop. Ja moram ovdje da ga sečem koliko... Ali ga niste ogradili, znači samo ogradite ovdje dole, unutra pola metra sa nečim. Evo ga rizamo ovdje. Evo ga. On je tu i kreće ovam. Ja to sve sečem sekirom. Može i ta varijanta. E, ovo su ti hibiskusi za koje ste malo pre rekli. Ne, hibiskusi. To su ti hibiskusi baštanski, oni su ovako imaju velike. Močvarni. Pa ne, močvarni je jedan drugi hibiskus koji ima crvene. Ovo je baš baštanski hibiskus. A močvarni je jedan drugi koji ja također imam, ali on nije još u cvetu. E, nije on, još ne cveta kasnije. Da, on cveta kasnije. Dobro, orlovi nokti, to su te stvari. Ovdje je za sedenje fino. E, dobro. Vi imate prelepu i veliku baštu, ali još nismo otkrili ono glavno. A vi budite s nama za 7 dana da vidite kako izgleda prelepo dvorište. Thank you.
Evo, i dalje smo u Temerinu. Rasadnik Torteli. Ovo su matične biljke. Sad se nalazimo na jednoj površini gde su nam matični stabla, matične biljke. To zbog toga radimo da ne moramo uvek u belom svetu svugde da tragamo, da tražimo kad hoćemo da razmnožavamo. Ovde su posadljene različitih vrsta, od kojih uzimamo reznice kad je vreme da se napravi reznice, da se reže. Od tih uzimamo i semenke kad je vreme. Tako je. I skupljamo, znači, ovaj repromaterijal od čega razmnožavamo te različitih vrsta. I biljke su prezimele kod nas, već su se aklimatizovale. Pa da, to je sve preko cele godine su ovo tu napravljene. Ovo su božuri, tako? To su drvenasti božuri, takozvani kineski božuri, pojenija frutikuza. Tu su već procvetale. Možda nađemo tu i tamo koji je ovaj već cvet, koji još cveta. Inače, iza nas je tu sibirski limun. Evo ga, već ima. Da, ima limunčića na njima. Ni to se ne smrzne i rađa se svake godine. A ovo vam je vajgela. Evo, ljudi. Imamo različitih boja. Imamo roze, imamo sa šarenim listom, bordo, crvene, sa crvenim listovima. Jako je zahvalna, nezahtevna i prepun cveta ima. Yes. Kad procveta, onda je izuzetna lepa. A ovo je lepotana ovde, Cotinus kogigrija. A ovde je Cotinus kogigrija, Royal Purple, tako se zove. Moćno je. To je ovaj, crveni listni ruj. Rujevina. Sad on počne da cveta. Inače, ovo je položeno, tako? Da, da. Inače, jako je teško razmnožavati. Ne možemo ni preko semena, ni preko reznice. Jedino poležanjem tim granama polegnuti. I onda polegnute grane na koje bacamo malo zemlju, malo oštetimo dole i on za godinu dana se ižiri. Bravo. Jedino tako možemo razmnožavati. Ovo je i dalje božur, jeste? Jeste. To samo je, nažalost, procvetalo. Da, to je i bio jako je lep cvet na njemu, ali procvetalo. Već, mislim, vreme prošlo, jel? Oni prve procvetaju, pa posle cvetaju te zeljaste božure. Zeljaste božure. Sad cvetaju zeljaste božure, on pre njih. Koje boje ovaj... To je sorbus, jedna vrsta sorbusa, jerebika, jedna vrsta jerebika u porodici sorbusa. On je jedan nizak žbun, on tek počne da cveta, ali nije cvet njegov interesantna, nego njegove listove, gornje listove su uvek crvene, rozikaste, žute, pa zelene. I tako je jako dekorativna biljka, inače. Koliko treba, na primer, većini biljaka ovde dođe do svoje maksimalne visine? Pa, pazite, zavisi od vrste. Na primer, evo, ovu kokigriju. Cotinus zna da bude još višija, nekde oko 4 do 5 metara poraste. Ali mi stalno seckamo... A godina koliko mora prođe? Pa jedno 3-4 godine. On brzo raste, znači jako brzo raste. Ali nema ništa preko noći, to mora gledalci shvatiti. Znači strpljenje, baštovanstvo je mnogo bitno. Ja uvek to kažem da preko noći ništa ne može, ništa nažalost. Hoćemo da pogledamo bambuse. I tamo vidimo ovaj crnu zvonu. Ima još tu jako puno lijepi, interesantni stvari, ne svakidašnji. Ja bih vam preporučio da od neke vrste malo da predstavite koje vrste se tu nađe. Izvolite, može. Laslo, bez problema možeš pandu da nabaviš jer imaš prehranu za njega. Pa da, to su inače vijetnamski bambusi. Kad govorimo o bambusima, mnogi ljudi plaše od toga da čim izgovorim bambus, to sigurno, pošto je neka istočna, šta ja znam, neka egzotična vrsta, da smrzava. Ne, bambus je nezahtevna biljka. Vrsta trave. Vrsta trave i ne može da smrzne kod nas. Ne treba da se plaši. Jako je popularno, inače, sad u zadnje vreme sve više i više traže oko bašte da se zagrade ili živu ogradu da se napravi. Zbog čega? Zato što on za godinu dana zna da istera 3, 4, čak i 5 i čak i 12 metara. Ovo je prosto 2 dana, 3. Vidjet ćemo debiji primjerci. Zavisi koliko je jak koren. Da, zavisi. Ako je slab koren, onda slabi izdanaka izdaje. Ako ima snagu, veliki koren, onda za godinu dana 5, 6 centija prečnika debeljine, 12 metara za mjesec i po dana istera. Da, jako je zahvalna i lepa, zimzelena biljka, ne smrzne, znači, može da se koristi bilo gde. I da kažemo, treba se koren ogradi ako imate malo dvorište. Jeste, on je malo agresivna, kao zubača.
ide koren pod zemljom 20 centija. I svugde se raširi. I vidite ove izdanke tu. To je koren se raširilo i samo svake godine izbije izdanaka. Ali ako nećemo, onda granični, takozvani, nešto napravimo, 50 centija dubine u zemlji ukopamo, 10 centija malo da izvire iznad zemlje, da ne prelazi jel, ovaj koren i onda možemo na jednom mestu da zaustavimo. Ali, s druge strane, kad kažu invazivan, invazivno je nešto što te napada i celo dvorište osvoji. Nije tako, ja ga imam u svom dvorištu u Risnu i nemam nikakvu ogradu dole. A vredan baš, šta on te može suzbi? Kako izađe granat, ti sečeš pa daš kopci? Jeste, jeste. Nije to tako invazivno, strašno. Da, a možemo i da napravimo mali kanalčić oko bombusa i preko kanala ne ide. Da. Pa da, ima načina da se reši. Moram ti priznati da imaš impresivne matične primjerke. Šta je ovo? Ovo je šarenolisna majski jurgovan. Obični jurgovan, ali imaju listovi šareni. Neobično da, nije obično. Jer ljudi, obično znaju da jurgovan ima zelenu list, ali ovo je sa šarenim listom. Ja volim sve što je neobično, a ovo je neobičan primjerak. Znači, svi znaju za zovu pored puta i prave sok i onda je dobro, nije loš. Ali ovo je... Redkost. Jeste. To se zove Sambacus nigra, black lace, znači kao crna čipka, aha, zato što je čipkasti su listovi. Jako je impozantna bijka, inače dominira između zelenih bijaka sa njegovim tamnim kontrast bojom. Inače, ima još i običan list, ali ovo je čipkasti, znači šta je još iza toga. Inače, cvetovi su roze, nisu bele i mirišljave. Lepo. I da li se pravi sok od njih? Nismo još probali, ali najverovatnije. Najverovatnije, da. Dobro, sveti prijatelji, za 7 dana budete ovdje jer ovo je veliki rasadnik. Idemo dalje. Paštovani se i ne tako retko susreću sa pojavom žutila listova na biljkama, odnosno hlorozom, a jedan od razloga može da bude nedostatak lako pristupačnog gvožđa u zemljištu. Najčešće je manjak pristupačnog gvožđa posljedica blokade gvožđa koja nastaje zbog prevođenja lako pristupačnih jedinjenja gvožđa u nepristupačne oblike. Najvažniji uzroci blokade gvožđa su veliki sadržaj kreča i lako pristupačnog fosfora, kao i visoka pH vrednost zemljišta. Ovaj naš bor ove sezone ima problem sa usvajanjem gvožđa iz zemljišta. Vidimo kako su njegove četine bledo-zelene boje. Kako bismo povratili zelenu boju u našu biljku, prvo ćemo primeniti preparat. Mi najčešće koristimo Rexolin, ali ga nećemo isprskati, nego ćemo prići bliže korenu. Biljke tu ćemo malo odgrnuti zemlju, aplicirat ćemo Rexolin koji je za usvajanje preko zemljišta, vratit ćemo blago zemlju oko stabla biljke i onda ćemo potom malo zaliti. Već posle 3 do 4 dana vidjet će se sa donje strane četina kako se boja vraća u biljku, a već za 7 do 8 dana ceo bor će dobiti nazad svoju prvobitnu boju. Odmah preko puta Narodne bašte na površini od samo 2,8 hektara smestio se Park Barutana, najmlađi park u Pančevu, nastao 2011. godine. Ali i pored relativno male površine i malo godina, prostor na kojem je park podignut može da se pohvali bogatom istorijom.
Prva barutana, po koja je park kasnije i dobio ime, izgrađena na prostoru izvan gradskog utvrđenja, a u blizini Egzircir placa, vojnog poligona za uvežbavanje. Na tom prostoru nalazila se kao vojni objekat sve do 1975. godine. Prostor barutane je svoj današnji izgled dobio u drugoj polovini 19. veka. Ukidanjem vojne granice 1872. godine većina vojnograničarskih objekata u gradu je prodata, a za potrebe vojske izgrađene su nove kasarne. Jedan od retkih objekata koji je ostao iz tog perioda bila je barutana, ali je i ona dobila novi izgled. Sastojala se od dva objekta koji su bili opasani zemljanim nasipom. Unutrašnjost nasipa bila je pokrivena klesanim kamenom, namenjenim za kaldrmisanje ulica, a spoljašnji delovi bili su zatravljeni. Vojnici koji su čuvali objekat vremenom su ozelenili prostor oko zgrade, da bi je i na taj način izolovali od stanovništva, jer je prostor koji je ranije bio izvan grada i nenaseljen, uređenjem narodne bašte postao jedan od najposećenijih delova Pančeva. Vojske koje su koristile barutanu vremenom su se menjale, počevši od Austro-Ugarske preko Ugarske, Austrijske, Vojske Kraljevine Jugoslavije pa sve do JNA, ali barutana u Pančevu ostala je na istom mestu. Drugi put u svojoj istoriji, 70. godina 20. veka, vojni objekti u Pančevu ustupljeni su gradu, a za potrebe tadašnje JNA izgrađene su nove, moderne kasarne sa pratećim objektima na periferiji grada. Tada je i barutana prestala da bude vojni objekat, kad je grad Pančevo izvršio razmenu površina. Zgrada koja je delimično bila oštećena nije blagovremeno sanirana i vremenom je građevinski materijal sa nje raznet, kao i kamen sa nasipa. Drugi objekat je renoviran 1975. godine i pretvoren u 4 slikarska ateljeja. Posle velikog uspeha restauracije Narodne bašte, javno komunalno preduzeće Zelenilo Pančevo pokrenulo je inicijativu za uređenje površine nekadašnje barutane koja bi se svojim sadržajima razlikovala od mnogo veće i poznatije komšinice, ali i bila privlačna za veliki broj posetilaca. Projekat uređenja parka barutana izgrađen je tokom 2009. i 2010. godine. Lokacija parka je izuzetna, jer se nalazi u blizini gradskog centra, a između već postojećeg parka Narodne bašte i tržnog centra, sa kojima ima pešačku vezu. Na lokaciji parka, na početku formiranja, zatečena su odrasla stabla Belog jasena, Belog duda, Bele topole, Javora. Sva zdrava stabla su zadržana i uklopljena u projekat ozelenjavanja. Zasađeno je na oko 500 sadnica lišćarskih i četinarskih vrsta drveća, pa su u barutani svoj dom našle sadnice crvenog hrasta, ukrasne kruške, likvidambra, lipe, srebrnolisnog javora, crvenolisne šljive, jove. U parku barutana postavljena je i nova infrastruktura. Pešačke staze, ograda oko parka rasveta, izgrađen je bike and skate park, prva betonska veštačka stena u Srbiji, boulder, fitness teren na otvorenom. Pešačke staze izvedene su od behaton ploča sa betonskim ivičnjacima. U parku je postavljeno 30 klupa, 3 javne česme, 20 korpi za otpatke, a sav mobilijer savremenim dizajnom i vrhunskim kvalitetom prati namenu parka. Koristeći postojeću denivelaciju terena, odnosno bedeme koji su imali odbrambenu namenu u prošlosti u slučaju eksplozije baruta, podignut je amfiteatar na otvorenom, koji okružuje plato od oko 600 kvadrata popločan behaton pločama u skladu sa materializacijom pešačkih staza koje vode do njega. Namenjen je različitim kulturnim dešavanjima, predstavama na otvorenom, koncertima, književnim večerima, časovima u prirodi. Sve to, ali i blizina tržnog centra i više su nego dovoljan razlog što je barutana, park koji Pančevci rado posećuju.
Bilo je to sve u 88. izdanju Cvetnog kutka. Do sledećeg izdanja ne zaboravite da gajite cveće i drveće, jer ćete tako imati lepši, ispunjeniji i srećniji život. Svako dobro!